Nedelja, FAU efekat, pad, deca zla, kosti, koža i Toma. Za sve ove projekte, pored velike gledanosti i ljubavi publike, postoji jedan zajednički imenitelj. Ili možda, bolje rečeno, imeniteljka. Milica Janevski. Sa trenutno najaktuelnijom glumicom raskošnog talenta i dara susret smo zakazali u jednom predstavničkom lokalu u srcu Beograda, koji često posećuje i gde se osjeća kao kod kuće. Milice, draga, konačno se desio taj trenutak da mogu da te uhvatim negde, da nije na nekoj premijeri ili u pozorištu ili u bioskopu. Pijemo kafu, jel imaš vremena uopšte u posljednjih nekoliko, ajde mogu da kažem, pa dve godine, toliko je projekata izašlo u kojima igraš i u kojima si skrenula pažnju na sebe. Kad je vreme kada Milica Janevski ima onako prostora da odmori malo? Jako retko. U posljednje tri godine, od kako su se kosti desile u Banja Luci, hvala Bogu, nekako se zavrtelo i nisam stala sa poslom, tako da između projekata nekih, ako ugrabim neki 10-15 dana, onda odem na more i čutim, ležim i čitam knjige. E sad, ovo je prostor, izabrala si baš za ovaj naš razgovor, prostor u kojem se ti nekako osjećaš kao kod kuće. Su se ovdje dešavale možda neke odluke zapravo o svim projektima u kojima ćemo govoriti? Pa, znaš šta, ovo je nekako kafić u kraju koji je takvu atmosferu ima da nam je svima kao dnevna soba i odavde svi krećemo i vraćamo se. Čemu je sve ovo služilo? Pa ovdje je nekad negde bila i mansarda. Šta? Mansarda, to je podrum koji je četvrto odeljenje Beogradske policije za vreme Drugog svjetskog rata koristilo da drži svoje zarobljenike. Stvarno? A onda kad se rat završio, došla je nova vlast i oni su nasledili i mansardu. Moramo da proverimo jednu stvar koja se zove FAU efekat. Prve dve epizode emitovane, ja nekako moram da te pitam šta nam uradiste. Publika je ostala u šoku. Da. Jesi imala priliku da pogledaš te prve dve epizode i kakve su tvoje impresije? Prve četiri sam pogledala kad je bila projekcija kao za glumce. Druge četiri nisam stigla, sam snimala neki kratki film u međuvremenu. Meni je preuzbudljivo to. Ljudi koji su imali prilike da pogledaju celu seriju kažu da je potpuno drugačija od svih sadržaja do sada, jer je to i takva vrsta žanra, malo onako whodunit varijanta, malo liči na Agatu Christie. Jesi čitala Agatu Christie dok si se spremala za ulogu? Nisam za to, ali sam ranije čitala. Svakako i taj princip da ti se paže non stop šalta s jednog na drugog, da su svi toliko sumnjivi da više ne znaš kao ko je taj glavni. Tako da, ne znam, meni je preuzbudljivo i vidim da narod lepo reaguje i mislim da će ovo biti jedna sasvim drugačija serija. E sad, ja ću do kraja ovog razgovora pokušati da te šarmiram da bi ti meni otkrila taj koji je onako nekako glavni, koji mrsi konce. Šalu na stranu, sjećaš se momenta kada te zovu za tu ulogu, kada prvi put čitaš taj scenarij, šta je onaj prvi osjećaj? Šta prođe kroz glavu? Pa mene kad je Gordan Kičić, moj kolega i u ovoj ulozi reditelj, pozvao za to, ja sam taj scenarij, bila sam, sećam se, u Valjevu kod mame, u dahu sam pročitala svih tih 8 epizoda i prosto kad je nešto onako vrlo uzbudljivo napisano i kada glumac ima nešto lično isto tu da podeli, nekako upali ti se organizam momentalno i kao to je to, kao sad, kao kad ćemo da krenemo. Stoji ta vrsta neke fizičke reakcije kad nešto pročitaš? A kako ne dobiješ osjećaj, dobiješ osjećaj u stomaku, da li je to nešto iza čega možeš da staneš i da li kao u odnosu sa mnom, kao ličnošću, da li ja imam to šta da ponudim od sobstvenog sadržaja. Šta si uspela da ponudiš? Koja je sličnost između tebe i Svetlane? Pa meni je zanimljiva. Mi smo, izvini, komentarisali u redakciji, to sam ti rekao i pre ovog snimanja, kolika zapravo transformacija u odnosu na stvari koje si prethodno radio. Znaš šta je meni zanimljivo u toj ulozi? Ta uloga je ono kao žena koja ne vodi računa o sebi, što ne mislim za sebe da ne vodi računa o sebi, nego je zanimljivo kako se poigrati sa... Naprimjer, ja u toj seriji nemam trunku šminke na sebi. I to je onako dosta neuobičajeno za glumice. Jedinjavati zapravo ono iznutra. Pa da, i da je prosto, s obzirom da ta uloga ima takvu transformaciju jednu tokom, to će publika imati priliku da vidi tokom cele serije, da to je poigravanje sa tim vizualnim momentom i sa nekom perspektivom, s obzirom da je tema pozorište i da
nekako našu branšu dosta ovako krpimo u svim segmentima. I zanimljiva je ta perspektiva nekog sa strane ko ulazi u taj pozorišni svet iza tih kulisa i počinje da otkriva raznorazne ove sumanute stvari. Meni je bilo preuzbudljivo pri tom što to, ta uloga zahteva dosta fizičku spremnost. Mm-hmm. Baratanjem oružijem i sve to. Pa sticam okolnosti, ja sam obučena za sve te stvari. Ranije u detinjstvu nekako je tako put išao da sam majstor judo i karatea mm-hmm. i da tata drži klub ceo život. Tako da mi to nije bilo ništa novo. Tačan podatak, pročito sam da imaš dva crna pojasa. Jeste, tako. Dok, čudo, znači, ovo menja tok pitanja u ovom razgovoru. Da, i kao baratanje oružijem i svim tim stvarima, tako da mi je bilo izazovno. Šta je ono, kada govorimo o savremenom teatru, što si ti mogla da prepoznaš i da implementiraš kroz celu ovu priču? Ja sam dugo radila u pozorištu ranije, sad sam napravila neku pauzu od 4 godine, pa se to prebacilo na snimanje i sve to. Mislim da je uzbudljivost ove serije što publika ima priliku da uđe u taj pozorišni svet koji smo ga napravili nekako zajedničkim snagama, da je onako malo iščašen i pomeren, da nije to realizam u pitanju, nego je malo je sve povišeno. Ta igra unutra i s polja nekako je meni bila preuzbudljiva. Mislim da će publika, vidim već sad da se to toliko zavrtelo. Ko si ti, bre? Čeira Madanovski. Sad, ono što ne mogu da zaobiđem, da te pitam, to je još jedan projekat koji je pre nekoliko meseci, evo, mislim da ima mesec dana da je ugledao svetlost dana, to je film Nedelja. Jeste, mesec dana, da. Da, tačno mesec dana. I kada smo dogovarali ovaj razgovor, rečeno mi je da si u Beču i da ste imali tamo premijeru. Kakvi su utisci sada, evo, nakon mesec dana, film obara rekorda gledanosti, koliko sam shvatio, publika ga voli. Da. Šta kažete vi koji ste radili na njemu? Odigrala si fantastično, Marina Štucaković. Pa znaš šta, meni je jako drago što je taj film drugačiji od očekivanog. Ovo je film pre svega o prijateljstvu, o bratstvu, o zapravo dva brata koja su potekli iz istog miljeja, a imaju potpuno diametralne sudbine u svemu tome. I ono što je božanstveno u ovom filmu jeste da je casting odrađen fantastično, od ovih najmlađih do ovih tinejdžera pa do glavnih glumaca koji igraju. Premijera je prošla fantastično u Beču i kao i u svakom drugom gradu gde smo imali priliku da gostujemo. U Beču smo imali, čini mi se, 11 projekcija, pa je bilo dosta onako naporan tempo. Sale su krcato pune bile, čak su mi rekli da ni jedan srpski film do sada nije imao toliko interesovanje. Da li je postojala vrsta bojazni možda kada si dobila taj scenarij i videla da treba da igraš Marinu? Nekako mi svi znamo ko je Marina i čini mi se da je doživljamo na neki način svako od nas svojom i svako na neki drugačiji način. Je li postala ta vrsta bojazni kada se igraju likovi koje prosto veliki broj ljudi zapravo poznaje i koji su nas napustili relativno skoro? Kako ne, ja sam se uplašila momentalno. Jer nema te vremenske distance. Mnogo je velika odgovornost i pogotovo što nas je Marina napustila, pa sad će 1.5 dana, ako ne možda i 1 godinu samo. Ona je toliko jedna jarka ličnost bila i toliko je ucrtana u svest našeg naroda. E sada, ovo je zanimljivo, meni izazovno bilo jer je ipak ovo period kad je ona na početku nekako i kad otkriva Džeja i sve to. Mi nju više poznajemo u ovom starijem nekako periodu kada je ona već uveliko u estradi bila. Ali čitajući njenu biografiju i gledajući njene intervjue, to je bila zaista jedna žena koja je obeležila pre svega jednu epohu. Pisala je za sve i svakoga, od Olivera Mandića, Čolića, pisala je filmsku muziku, zaista je bila vrhunska u svom poslu. I samim tim je strašno velika odgovornost, jer kad postoje tako jarki likovi koji su urezani nekako u svest naroda, to što si lepo rekao, svako ima neko očekivanje i viđenje kako to treba da izgleda. Ali ona je imala taj specifičan svoj duh, i gestikulaciju i tu vedrinu koju je, tu neku životnu, neiscrpnu snagu koja je, čini mi se, plenila sve ljude. Kakve god da su reakcije bile, a bile su najpozitivnije moguće. Prvo što je Futa prvi koji je njen suprug. To je sledeće pitanje. Ti si na premijeri Beogradskoj rekla da se do tada niste čuli, niste bili u kontaktu. Ne, nismo se još uvek sreli. A šta ti je, jesi dobila neki feedback od njega? Dobila sam feedback da je, kad je pogledao te scene, rekao to je to, to je moja Marina i to je, mislim, meni je jako
drago da... Mislim, to je najveći kompliment koji mogu da dobijem. Tako. Čak mi i Ceca prišla na premijeri, Svetlana Ražnatović, mm-hmm. posle toga. Ovaj, onako vidno potrešena i uplakana, imala je potrebu da me zagrli i da, da mi kaže da je to ona i šta je ona za nju sve uradila i da nije bilo Marine, ne bi bilo njene karijere takve kakve jeste i da se zahvali meni što sam uspela da je nekako vratim, ovaj, makar eto, na neki trenutak. Se radi o nekim moćnim ljudima. Još jedna stvar koja, o kojoj treba da govorimo u ovom razgovoru je, je projekat Deca zla. Nekako serija koja je napravila pravi, mi to novinarski volimo da kažemo, boom. Da. Ja sam imao priliku da pročitam knjigu pre samog emitovanja i tada sam saznao zapravo da je serija snimljena i da me neko pitao kako Ana Basta treba da izgleda i bi rekao tako. Po čemu patiš taj projekat? Meni je drago da su Deca zla konačno ugledala svetlost dana, jer prosto nekako 3 godine smo čekali da se porodimo sa tim. Ovaj, I Boga mi dobili ste blizance. Jeste, i baš je bilo nekako, eksplodiralo je to ovaj, u javnosti i u regionu. I ta serija ima visokog kvaliteta u svakom smislu i jako sam srećna što sam deo toga, da. Jesi čitala knjigu pre jesam, pre nego što ću uopšte saznati da, da, ovaj, kao, da će se raditi, da će se raditi ta serija, da. Volete kolege, ja bih to tako rekao, trilogija Koljena, meso, kosti i koža pojavljaš se u 2 od 3. Sad čini mi se ako neko odluči da se i u 3. pojaviš, ali potpuno drugačijem liku koji nema veze sa onim u prethodnoj, znači da si ostavila fantastičan utisak. Ja sam te prvi put gledao u seriji Kosti. U Kostima, aha. I rekao sam ti prvog snimanja, ja sam mislio da si ti glumica iz Banja Luke, da si nekako deo njih. Da. Skinula si taj dijalekt i ponovo si se pojavila sada te gledamo i u koži. Šta donosi taj nastavak? Pa taj nastavak donosi, naravno, pošto je to deo trilogije o Banja Luci, donosi jedan nekako zaključak te trilogije i neku potpuno drugačiju priču. Meni je jako drago što sam radila Kosti, jer zapravo posle Kostiju je meni karijera nekako i krenula. Mm-hmm. Premijera je bila za vreme korone i malo je drugačiji osjećaj bio, jer smo svi bili zatvoreni i nekako je to dobilo još jači utisak ovaj, o svemu. Valja, Lučani su srdačni ljudi, jel ste već doživljavaju kao svoju? Apsolutno, da. Apsolutno. Pa da, to su, mislim, to je onako jedan poseban, ovaj, poseban grad, prelep grad sa strašno gostoljubivim ljudima, otvorenog srca i nekako to mi je kao druga kuća potpuno. Ono, tako smo se zbližili svi da je ovaj predim. Prva i prava kuća nas vodi ipak u rodno Valjevo, jeste. Jel tako? Šta kaže tvoje Valjevo na uspeh koji si postigla sada, kada, evo, na primjer, posle neke emitovane epizode, bilo kog projekta odeš u svoj rodni grad, kako se osjećaš? Jel ti prilaze ljudi? Prilaze mi ljudi, naravno, ovaj, lepo je to, ali Valjevo je jedan specifičan grad koji je onako dosta kritički nastrojen prema svojim ljudima, tako da je to teška publika u tom smislu. Teški su i na komplimentima, ali kad je nešto tačno i prosto neosporno, nekako onda se prebaci momena da su ponosni što me znaju. Ali najveći kritičar mi je definitivno moj rođeni brat i mama. Šta su najviše odreagovali od svih ovih uloga koje smo pomenuli? Da su baš uživali dok su gledali? Znaš šta je jako nezgodno? Pošto ja igram uglavnom jako teške uloge. Mama je jedina koja je pogledala sve, tata i brat ne toliko, jer ne mogu da podnesu moj suz. I onda, bez obzira što sam ja u drugoj ulozi tamo i nisam ja, ali to kad me vide da plačem, ne mogu... Tad se menja kanali sve, nema šanse. Ne gledaju. Nekako imam utisak kao da žele da ostave to kao da sam ja sestra i ćerka i da to što ja radim, poštuju, naravno. Jesu ti uvijek bili podrška, jesu? Jesu, naravno. Taj početak se vezuje nekako za tu školu glume Katarine Većentivića, tako čuvene zaze, jer publika je tako zna iz porodičnog blaga. Jel sada, kada se sve ove stvari dese, imaš potrebu da se čuješ sa njom ili skomunicira? Pre neki dan me je zvala, bukvalno, gledala je film Nedelja i kao, evo da ti tvoja profesorka prva kaže kako jeste, stvarno odlično i sve to. E, to sam htjela da ti pitam, da se sećaš prijemnog ispita? Sećam se, ja sam bila prvi put u užem krugu u Novom Sadu kod profesora Jugoslava Majere i nisu me primili.
I vratila sam se za Valjevo. I sad, pošto je Valjevo, ok, grad je, ali dovoljno mali grad da se znamo svi, onda nekako je bilo jako potresno jer je cijela generacija otišla. Ja sam ostala sama tamo i onako bilo je baš kao, joj, šta će s tobom biti? Ne sam nekako intuitivno... Je li bilo, izvini, premišljenja da li treba nastaviti da se baviš glumom ili si kao odmah znala sledeće godine? Ne, mama mi je rekla, pa kao, hoćeš da ne znam, da idemo na privatnu akademiju, da ne znam, naći ćemo pare, platit ću ti ovo. Ne sam rekla, dok me ne ubede da nisam za ovo, ja neću odustati. Sutradan sam se odmah zaposlila u kafiću, da bi imala ono svoj bakšiš i ono svoju lovu, da ono ne opterećujem mamu. I znala sam da ono nekako taj fokus koji sam imala, posle mi je profesorka rekla, kaže, znala sam da ću te primiti onog trenutka kad si ušla na vrat. Jer način na koji sam sa tom rešenošću da će to da bude to, kaže, videla sam da si spremna. Jer me ona videla u prethodnom užem krugu tamo. Tako da me već znala od ranije da tu postoji da tu postoji potencijal. Je li imaš potrebu i dalje da se konsultuješ, na primjer, sa njom, absolutno, da se čuješ kada svega. Imaš neku dilemu? Mi smo jako bliske i cijela moja klasa sa njom i pošto smo je prva klasa i sad smo već prijatelji i sve to. Kad god je neka dilema, nešto konkretno i za život, nevezano za posao, ona je nekako, ona je deo porodice, prosto sad već to je naša ono, mama u poslu. Ja da imam ovakvog lekara, ja ne bih žurila da ozdravim. Drago mi, ja sam Tanja. Kada govorimo o toj glumačkoj školi, nekako sastavni deo svakog prijemnog ispita i imitacije, ja bih voleo da mi govorimo o jednom momentu koji je mene, kada govorimo o tvojoj glumi, kupio zauvek. Ja sam ti ga rekao pre ovog snimanja. Scena u 8. epizodi serije Toma. Dobila si zadatak da odigraš Tanju Bošković. I mi smo kod nas na televiziji 7 puta vraćali tu scenu i bili smo šokirani kako si ti to izvela. Jel se Tanja javila uopšte? Jel videla tu scenu? Ne znam da li je videla tu scenu, ali da, to je... Pa to je opet isto sklizak teren. Znaš, to je sad, s obzirom da, hvala Bogu, Tanja je sa nama i dalje i ja ću imati priliku da se sretnem zapravo sa njom i treba da uskačem u predstavu Moja ti, gde igraju Ceca Bojković, Borica Popović i ona. A moram da te pitam za sam kraj, šta spremaš novo, šta je ono što bismo mogli da najavimo ovom prilikom? Pa vraćam se u pozorište. Pa u efekte gledamo, a sada se vraćamo i u pozorište, da. Sad se vraćamo u pozorište posle jedne pauze 4 godine. U Atelje 212. Od marta treba da počnem da radim predstavu Nestajanje sa isto sjajnom glumačkom ekipom, pa polako vidjet ćemo. Mic po mic, to me raduje, jer ipak glumac bez pozorišta... Mrka kapa. Nekako, tako je, da. Hvala ti najlepše na izvanom vremenu. Hvala ti na fantastičnom razgovoru. Ja ti želim još mnogo projekata, to se rekla nekoliko navrata u ovom razgovoru, iza kojih ti pre svega možeš da staneš. A kad dođe još neki novi projekt, onda se ponovo vidimo da opet rekapituliramo naredne 2 godine. Može, tako. Može, hvala ti puno.